Pozdrav svima! Naša današnja lekcija iz matematike za 3. razred osnovne škole je usmeno sabiranje trocifrenog broja i desetice. Idemo odmah na prvi slučaj sabiranja, kada je zbir cifara na mestu desetica manji od 10. Da vidimo kako izgleda sabiranje brojeva 340 i broja 30. Broj 340 ima 304 desetice. Možemo ga zapisati u obliku zbira 300 plus 40 plus 30. Sada ćemo združiti desetice. Pišemo 300 plus 40 plus 30. Kad to saberemo, 300 plus 70 jednako 370. Kako to izgleda na brojevnoj pravoj? Prvi sabirak je 340 plus 30, to je ukupno 370. Drugi slučaj, kada je zbir cifara na mestu desetica jednak 10. Sabraćemo brojeve 360 i broj 40. Kao što vidimo, zbir cifara na mestu desetica jednak je 10. Broj 360 ćemo napisati u obliku zbira stotina i desetica. 300 plus 60. Dodat ćemo još 40. Sada ćemo združiti desetice. 60 plus 40. Pišemo 300, a združujemo desetice. I kad to izračunamo, 360 plus 40 je 100, ukupno je 400. Kako to izgleda na brojevnoj pravoj? 360 plus 40 jednako je 400. I treći slučaj je kada je zbir cifara na mestu desetica veći od 10. Sabraćemo brojeve 370 i broj 50. Možemo vidjeti da je zbir cifara na mestu desetica veći od 10. Broj 370 ima 307 desetice. Kako bi broj desetica dopunili do 10, trebaju nam još 3 desetice, odnosno 30. Zato ćemo broj 50 napisati u obliku zbira sabirka 30 plus 20. Sada ćemo združiti 370 plus 30 i ostaje nam još plus 20. Sabraćemo 370 plus 30 je 400 plus 20 jednako 420. Kako to izgleda na brojevnoj pravoj? 370 plus 50 jednako 420. Evo sad jednog zadatka za vežbanje. Izračunaj postupno. Sabraćemo brojeve 470 i 20. Kao što možemo vidjeti, zbir cifara na mestu desetica 7 plus 2 je manji od 10. Broj 470 ćemo napisati kao zbir 2 sabirka, to je 470. Ostaje nam plus 20. Sada ćemo združiti desetice. 400 plus 70 plus 20. I kad to izračunamo, 400 plus 70 plus 20 je 90. To je 490. Drugi primjer, 540 plus 60.
možemo vidjeti da je zbir cifara na mestu desetica jednak 10. 4 plus 6 jednako 10. Broj 540 ćemo napisati kao zbir dva sabirka 500 plus 40. Dodat ćemo 60, sad ćemo združiti desetice, 500 plus 40 plus 60, sad ćemo to izračunati, 500 plus 40 plus 60 je 100, to je ukupno 600. I još jedan zadatak. Izračunaj zbir brojeva 70 i 380. Napisat ćemo 70 plus 380, 1. Najprije ćemo zameniti mesta sabircima radi lakšeg sabiranja. 380 plus 70. Broj 380 ima 8 desetice. Da bi dopunili do 10 desetica, trebaju nam još 2 desetice, to jest 20. Zato ćemo broj 70 rastaviti na zbir 20 plus 50. Združit ćemo 380 plus 20. Ostaje nam još 50. I sad ćemo to izračunati. 380 plus 20 je 400 plus 50 jednako 450. To bi bilo sve u ovom videu. Ako vam se video dopao, lajkujte i pratite me na kanalu.